naše ove grupe idu 3, to su mi Turska i izvesno Bosna i Hercegovina. Ukrštamo sa Litvanijom, Italijom i verovatno Islandom. I ljudi, računice vrlo jednostavne, iz te grupe od 6, 3 idu dalje. Dakle, mi moramo da budemo bolji od Litvanije ili Italije sve ukupno. Tako Dakle, vrlo jednostavno. Dakle, sad možemo da pojednostavimo zašto nema razloga. Turska ima tim koji dugo igra zajedno, ima selektor koji je stari selektor, imaju, da kažem, sad već neki kontinuitet dobrih partija. Sad, ono što ne znam da li znaš, ali 2 prozora su tokom leta. Jun i avgust. Da. Dakle, tu sad moramo da kažemo da zaista u avgustu moramo da očekujemo igrače. Svakako nećemo odirati sigurno 2 protiv Islanda. Odirat ćemo 4 ukupno, da. Samo da imamo da li je Island taj koji... Ne, ovo u junu je, da kažem, nebitno u smislu tada igramo Švajcarska i Bosna i Hercegovina. Treba da dobijemo Bosnu i Hercegovinu kod kuće. Avgust je bitan koje su utakmice u tom prozoru. I ono što je sigurno to je da će Litvanija i Italija imati najbolje timove. Dakle, tu ne sme da dođe, ja govorim sad u napred u avgustu, zašto avgust nije toliko daleko. Ne sme da dođe do priče jao je ovo, ne, onom tamo ne da, ali ovog boli koleno. Dakle, mi moramo tu da izađemo u timu koji će potencijalno biti na tom svetskom prvenstvu. Dakle, da ne govorimo o tome da svetsko prvenstvo jeste neka vrsta stepenice ka olimpijskim igrama. Mi ovde pričamo, mi ćemo Amerikance 2028 olimpijskim igrama. Čekaj da dođemo, da. Ko garantuje, ljudi, mi kao vice šampioni, nema više onoga šampion ide, vice šampion ide, prvih 5 idu, ne, mora sve kroz kvalifikacije i kroz kvalifikacijni turnir.